Očigledno su krenuli naopako da ga postavljaju, evo sad ide kako treba. I naša običajna dolazak u Beograd obuhvata preskonferenciju i svirku na 40 i nešto stepeni. Krenut ću od kraja svirke, znači na kraj presa je početak svirke. Very Nice će nastupiti, band koji zatvara ovogodišnji Nišvil i tu je jedan mladi gospodin koji svira saksofon u tom bendu, pa će on posle kraćeg obraćanja vama lepo da se pridruži bendu da nastupa, a Bisera i ja kao glavne zvezde ove preskonferencije ćemo nastaviti da odgovaramo na vaše pitanje. Dobrodošli na poslednju preskonferenciju pred početak Nišvil Jazz Festivala. Ove godine smo bili užasno megalomani i iskomplikovali smo maksimalno festival. Imaće 130 koncerata na 12 bina, 700 muzičara, a uz to još 16 pozorišnih predstava, 100 filmova, 20 akademskih slikara, vejara, 20 eminentnih strip crtača, Milana Toga, Marvela i tako dalje. Sjajan Midnight Jazz Dance sa jednom elitom DJ-eva, funk, swing, solo predeljenja. Mnogo promocija, izložbi i eto. Ja sam počeo sad da pričam kako je ovo poslednja odbrana nacionalnog bića koje svi mi koji se bavimo kulturom činimo. I verujem da zaista jeste tako da je kultura u toj meri ugrožena, da je svaki ratnik u ovoj često bezizglednoj borbi neophodan, a jedan od svakako važnih segmenta. Ja neću sad pokazivati, dobili ste verovatno katalog Nišvil teatra, u nedelju otvaranja Gernike, 80 godina od bombardovanja Gernike i kako je Picasso naslikao tu sliku, teatar En Vol sa Sardiniji u koprodukciji sa nama na Teatru na Keju odigraće tu predstavu, a od ponedjeljka startujemo sa ovako jednim ozbiljnim filmskim programom Nišvil Movie Summit koji imaju onaj drive-in segment, autopijac i neme filmove sa pijanistima koji improvizuju puno tih dešavanja. Šaban, prijatelji Šabana 8. i 9. omaš ove godine sticajem okolnosti i Esmi Redžepovoj, koja je sama 2008. bila deo omaža Šabanu Bajramoviću, a s obzirom da je Nišvil njih spojio prvi put za života 2005. na festivalu, ove godine ćemo ih posthumno spojiti tako što će na dan Esminog rođendana 8. augusta doći originalni band Esme Redžepove i odati omaž i Šabanu i Esmi. Moram da krenemo do 10. i glavna događaja kada slavimo 100 godina rođenja Ella Fitzgerald, pa ćemo tog dana i morati da kupimo jednu tortu jer je Peti Austin, koja je inače njen promoter u svetu ove godine, zaista ima rođendan na Nišvilu. A onda se dešava najznačajniji segment Nišvila, to je dodela nagrade za životno delo. Mi smo se sami izborili da dodeljamo tu nagradu, možda smo to manje ili više opravdano prigrabili, ali evo od Duška Gojkovića na ovamo, svi eminentni srpski muzičari su dobili tu nagradu, a ja sam se našoj gošći Biseri zaista izvinio od januara zašto ovako kasnije. Prosto sam rekao da je bila previše mlada. Od Nade Kneževića, ne od Duška. Nada je bila prva. Upravo si. Evo, Bobi pamtim kao... Šaban pa Nada, pa sledeće godine. Kao dinosaurus. Bisera je ostavila trag u Nišvilu jer je svirala na tom prvom Nišvilu, negde 94. mi smo zakazali Nišvil, a onda je sledila strahovita restrikcija struje i odložili smo festival za januar 95. I tada je sa bendom Valeta Tošića, koliko se sećam, to bio prvi nastup u jednoj socijalističkoj sali Doma vojske. Tada je uveo slav. Veliko mi je zadovoljstvo što ćemo ove godine, ovaj treći inače nastup Bisera, jedan drugi je zaboravljen ovo davno, a tada je
nastupala samo sa Vasilom, a i Vasil je na neki način odrastao te 97. 98. na Nišvilu, pa će ovo biti ovako zajednički poklon niškoj publici, a mislim da je zaista sa željom očekuju i bit će jako razočarani ako ona ne otpeva još neku pesmu osim slavljeničke. Ja sad dajem, naravno, mikrofon Biseri da vas pozdravi, a iza toga će Ivan Bačića reći par iskustava sa mene. Što ste navalili, ljudi moji, ko ne mogu da postignem, bre. Očekujemo da kažete šta vam znači ova nagrada. Sada malo radimo jedan photo session. Set i čim on bude gotov, kreće Biseri. Normalno, zar ne? To je prilika da se pre svega domaći ljudi, domaći umetnici pohvale, pokažu šta su sve naučili za svo ovo vreme dok se bave, ja sam boga mi bavim pola veka. A i da vidimo ovi koji nam dođu, nek nam uvek dolaze i nek nam pokažu nešto što mi ne znamo, što će biti jako teško. U svakom slučaju, veoma se radujem, zaista se radujem, veoma sam iznenađena, to je u stvari prvo, sam vrlo iznenađena da su se uopšte setili mene. Mene uglavnom nešto nema kad treba da se hvali, no dobro, to sam već navikla i od toga više ne bežim, čak bi bilo smešno da se desi drugačije, nešto tu ne bi štimalo kako inače ide. U svakom slučaju, ja jedva čekam da se susretnem sa niškom publikom, jer sam imala tu čast i zadovoljstvo da budem jedno 2-3 puta ispred njih i oni su me, ljudi u Nišu, Nišlije su me izuzetno razumeli. Ja to tako objašnjavam. Ne voleli, ne razumeli. To je suština. Razumeli su to šta i kako i zašto ja radim to što radim. Tačka.